Pozdrav svima ljudi, ja sam MikiPlayer i dobrodošli u Animatronics, igrica koja nije Petra noći kod Fredija, ali da li je strašna kao Petra noći kod Fredija, ne znam, sada ćemo da vidimo, nisam igrao igricu, ne znam ništa o njoj, tako da imamo, zove se Case Animatronics, imamo new game, da vidimo šta nas čeka, don't forget to wear headphones, slušalice tu, sve je spremno, kao što znate, ja nisam tip koji se lako plaši, potrebno je mnogo, stvarno je mnogo potrebno da bih si... Uopšte nije horror, uopšte meni press the right mouse... Yes, the department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll probably give us a joystick and lightsaber. Aha, to pick up a plate, place the mouse cursor. U redu, gde je plate? Evo ga, plate. How much does this cost? Imamo i tablet uređaj, sada možemo da igramo Angry Birds. Press left mouse to turn on the tablet. Okay, got it. Oh, uopšte nije kao pet noći kod Fredija, u redu. Press tab to switch office monitors. A comfortable gadget. Ne, nije ovo pet noći kod Fredija, o čemu vi pričate, drugari? Naravno, to je jako dobro. Kako da izađem odavde? Kako da izađem? Imam bateriju, ne želim da je potrošim. Press the left mouse to turn off. U redu, u redu. Mislim da sam naučio, pojma nemam. According to the evacuation scheme in the wall on my room, the control room is in B7. U redu, B7. Tu trebamo. Find control. Lampa. Oh, tablet. No signal. To nije dobro. Nemamo signal. B7. Kako da znam gde je B7? Nije me strah. Najozbiljnije, drugari. O čemu vi pričate? To je ono smiren i pribran. Oh, samo da vam kažem. Ne znam da li je pitno. Ali sada je 12 ujutru uveče. Jedan skoro, samo što nije. I gri mi napolju! Oj, da li imam bateriju? Nemam pojma ni ja. Oooo, nije me strah! O čemu vi pričate? Izgleda da idemo tamo. O, da li je i vas? Da li vas nije strah kao i mene? The door is closed. U redu idemo ovde. Da li će da me ubiješ? Ne prilazi, imam lampu! Vidio sam to! Evo tablet uređiva se slikam! Ima da izbacim na Facebook! Gledam te! Da li se on pomera? Da li mu se glava pomera? Da li mogu da tučnem? Izgleda da ne mogu. Nije me strah. Find the control office and turn on the lights. To je pokušavam! Mnogo me je strah, ne znam da li se njegova glava pomera, ne mogu. Key card. U redu, idemo nasad. U redu, shut the fuck up, tabletu! Samo da vidimo, moramo da nađemo kontrolnu sobu. Da upalimo svetlo. Uopšte je ovo što treperi ovako. Ako krene iza mene, ima da budem jako plašen! Ne mogu, sva vrata su zaključena. I jako me nervira što ova lampa ovako svetli s vremena na vreme pa se gasi. Ovde je kontrolna soba. Ovo mi liči kao na kontrolnu sobu. Da, ovo je kontrolna soba! Gledam te, animatroniku glupi. Samo da znaš, ako kreneš tamo, ima da te vidim! Nema, ništa. Da li možemo da trčimo? Možemo da trčimo. Naravno da možemo da trčimo! Što je jako dobro kad panika krene da nas stiže. Ne mogu da nađem, prokletim! Ne znam gde trebam da idem! Ovdje smo bili, da li mogu da upalim ovo? Upalili smo ovo svjetlo, odavde smo došli, u redu. Levo, gdje je levo da idemo? Onamo je imalo najviše smisla da idem. Ne mogu. U redu, ova vrata ovdje nismo proverili. Ovo je tako dobro. Možemo da se sakrijemo! Da li mogu da ostanem ovdje? I da ne izlazim više, šalim se, nema problema drugari, pazite sad ovo. Ja, mene nije strah o čemu. Sam ja to malo prepričao. Nemam pojma ni ja. Idem ovde. Strah me, jako me strah. Očekujem svakog trenutka da nešto skoči na mene. U redu, kontrolna soba. Našao sam je. U stvari nemam pojma da li je ovo kontrolna soba. Da li su ovo serveri? Jeste, ovo su serveri, najvjerovatnije. Ne, nisu serveri. Samo da vam kažem, možda ovde. Izlaz, hoću da idem odavde, ne želim više da sedim ovde. Fuck you, fuck everything.
Ovde sad mogu da uđem. Moramo da sakupimo neke iteme. O, ma nije me ono uplašilo! Ona je bio muževni virisak, da li ste čuli to, totalno sam ponosan na to. Okej, okay, onda imamo nešto što je... Ovo je neki... Neko je bio mrtav ovde, imamo slovo F i slovo A. To su moja omiljena slova. Srce, molim te izdrži, molim te izdrži ovo. Door is closed, hvala Bogu. Glupi animatronik. Nije ovo pet roći kod Fredija. Znaš ako staviš animatronik i promeniš ime. Ne znam gde trebam da idem, to je problem. Ne znam. Ja se stvarno izvinjavam za ovakvo komentarisanje, ali vi nemate pojma. Ti! Mrzim te! Eto, videli ste oko! Svjestan je da smo tu pored njega! Bič! Bič! Gledam te, bez obzira gde gore se okrenem, ja sam tu i gledam te! Ti treba mene da se plašiš! Idemo ovamo. Door is closed. The door is closed. Super! Bilo bi lepo kada bi igrica dala malo više detalja o tome što treba da se radi, što treba da se skupi, a ne samo da me pusti ovako i da tražim po ovoj sobi. Nema ništa ovde. Gde smo bili prošli put? Bili smo u kontrolnu sobu gde su bili serveri, ali to nije bilo ovde. Ova vrata su bila zaključana. Bili smo ovde, pa smo ušli ovde. Ovde je zaključano, ovde smo bili. Fuck you, fuck you, bitch. No. No, fuck you. Fuck you, bitch. Nemoj da mi prilaziš, imam lampu. Ne znam koji je kod. Ne znam, igrice, exit. Moramo da nađemo kod. Šta ja mislim da je bullshit? Znate šta je još lepše, što je napolju grmi? Ako prođem ovde... Izlaz! Sloboda! Ne možemo da izađemo, vrata su zatvorena, naravno da su zatvorena i da ne možemo da izađemo odavde. Nešto ovde. Batmane! Da li si to ti? Mislio sam da si ti samo legenda. Otkud ti u horror igricama? Vrati se nazad u filmu. Ovde je izlaz. Evo ga, ovaj heroj! Koji nama nije potreban. Nema, ovo je kontrolna soba, ovde smo bili. Možda trebamo ponovo da uđemo, ne možemo da uđemo jer nam treba kod. Naravno da nam treba kod. Ali ne znam gde trebam da idem. Našao sam nešto! 5, 3, 0 i šta je ovo? 7. Nadam se da neće jumpscare da bude. 5, 3, 0, 7. Da, idemo, 5, 3, 0, 7. Gledam te, bitch. Dobro, znam ulaz sad. Znam šifru, 5307, 5307. Idemo ovde, brzo, u redu. 5307. Heck, what is the password? 5308. 5306. Electrical panel. Evo nas. Tu smo. Nemoj uplašiš, šta god da je, nemoj uplašiš. Ne znam šta trebam da radim. Možda ako pipnem ovo ovde. Da li mogu da zatvorim vrata tako ima da ih zatvorim. Ne želim ništa da me napadne od nazad. U redu, bili smo ovde, ovde smo bili! I ovde je bio jumpscare! U redu, spremite se! Nema nikog! Nema nikog, dobre! Šta je sljedeći objektiv? Nisam uspio da pročitam istoriju što sam uzbuđen, što sam uspio da uradim nešto u ovoj igrici. Napolje grmi! Grmi napolju! Da li mogu da izađem? Tu! Holy shit! Tu, holy shit, zašto? Zašto holy shit, šta si vidio? Nema holy shit, fuck you. Gdje trebamo sada idemo? Svakog trenutka očekujem da skoči na mene, znači ne mogu da opišem. Ne možem, ovo je zaključeno i dalje. Ovo, treba nam kartica neka. Telefon zvoni. Nema ga animatronik. Jumpscare, neću jumpscare, fuck you. Like it, it love. Love. Fuck you, neću jumpscare! Idemo unutra, vidimo se, fuck you bitch! Ne prilazi mi, imam nešto,
U redu, drugari, samo ću da uđem ovde. Ne znam gde sam ušao. Sam uđi ovde, sedi tu. Drugari, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ne mogu više ovo napadecem. Vidimo se u sledećoj epizodi. Stavite like ako vam se svidao. Ćao.